Ej, Anti-Nigi Vlogs. Na današnji specijalan datum moram da vam priznam nešto veoma intimno. Moram da vam priznam da je sve što je na ovom kanalu laž. Dakle, ovo je laž, sve, pogotovo oni prethodni video o kopijama patika. Neki mudri ljudi u komentarima su primetili to. Dakle, ne postoji razlika između originala i kopije. Čak što više, kopije su bolje i treba kupovati kopije. Dakle, podržite lokalnog šanera, podržite lokalnog dilera, podržite lokalnog šanera, dakle, kupujte te patike, uzmete lepo za 8.000 one lepe patike tamo, a ne kao ovi šupci što kupuju u radnjama, kao onaj Nigi. Nemojte da verujete Nigiju, Nigi vas laže, dakle, kopije su mnogo bolje nego originali, treba nositi kopije patika. Evo, inteligentni ljudi u komentarima kažu, Jovan Jovanović kaže, aj ubi se, molim, te uzvičnici. Ovo je baš ga je potreslo to, zato što čovjek zna da su kopije kvalitetne i da nema razlike između kopije i originala i da je, kako se zove, original lošiji od kopije, zato što ovi što prave kopije, oni su doktori nauka, a ovi što prave originale, to su neki, vjerojatno ih prave u nekim kolibama, tamo u podrumima i to, ovi što prave kopije, prave u fabrikama pravim. Dakle, kaže, evo, Sick MC kaže, ja bi pre kupio fake za 5.000 pa da mi se raspadnu, nego kupio original za 20.000 pa da mi se raspadnu. To je pravi životni stav. Tako li, recimo, čitao sam i to komentare isto veoma mudri ljudi. Kaže, ta logika kaže, ja bi pre kupio stojadina pa da mi se pokvari, nego da kupim Golfa peticu da mi se pokvari. Kaže, ovo sve što voze ove skuplje aute, to treba pohapsiti, to sve budale i neki ološi, a ovi što voze stojadine, to je prava, komunistička elita. Kaže, onda, ne znam, što bi živeo u kući, nekom stanu, kada može da dođe neki zemljotres, da ti sruši kuću, lepo napraviš kuću od kartona, Karton City, useliš se tu, što bi ti nosio original neki? Što bi davao pare za original kad možda daš za kopiju? To je pravilan stav. Neki bubreg me žiga, kaže, nemaš ti nikakvo znanje. Bio isto neki komentar gdje mi je psovao majku i govorio je da sam pogrešio tamo, rekao sam Sean Witherspoon, a treba Sean Waterspoon. Sean Waterspoon, u stvari, to je neko žido prezime, ali kako se zove, da, Sean Witherspoon, kako već, on je veoma bitna ličnost i mora svako da mu zna ime i prezime u svako dana, dobu i noći. To je veoma zaslužan čovjek za naše postojanje uopšte. Evo ga, Jovana Milošević kaže, toliko o tome koliko ti je dosadno u životu pa se baviš ovakvim stvarima, sramota. Bolje skloni taj frižider iz spavaće sobe pa komentariši da li su patike original ili ne. A verujem da si original samo na slikama i video. Tako je, pogodila je sve. Dakle, moj frižider, ja sam u stvari siromašan, živim u šupici ovako. Jeste da stoji moje ime na vlasničkom listu, ali ja sam siromašan, nemam para ni za original. Ništa od ovog nije original. Zato sam toliko siromašan pa držim frižider u spavaćoj sobi. Pogodila je Jovana, svaka čast Jovani. Evo ga, Balkan Sneakers scena, to je onaj baja što prodaje kopije, to jest uvaženi čovjek, kaže, uzima turske i pijačarske patike da radi review, to može svako da snimi. Uzmi patike direktno iz fabrike pa snimi nešto pametno kao što rade ovi preko. Tako je, mislim, ja kupujem patike, dakle, turske i pijačarske, da bi ih snimao, a on čovjek lepo ode u fabriku tamo, ima dilove, čuo sam da će uskoro da izbaci Nike i Jordan iz posla, da će biti direktno sa brandingom, samo ne znam da li će da odluči Brand Style Srbija, Balkan Sneakers scena, kako je već bilo sve kako su mu se zvali projekti. A usput, verovatno, možete kupiti kod njega i kopije te koji su bolje od originala, 3 milion A. Možete usput da kupite Rolex za 1.500 dinara, koji je bolji također od originala, što bi davao, ne znam, 5.000 eura ili 10 ili 100.000 eura za neki Rolex, kad možeš da kupiš kod njega za 1.500 dinara i da budeš faca glavna u selu. Šta dalje ima? Evo ga, Stefan Beočanin kaže, uzeo sam tiki sa Instagrama, moj brat ima original, izgledaju isto, a i traju mi već skoro godinu dana. Džabe lupaš ovdje, inače platio sam 10.000 za kopiju. Eto, svaka čast, što bi uzeo 10.000 i kupio neku original patiku kad možda daš 10.000 za kopiju? To je pravi stav.
To je pravo razmišljanje, pravilno razmišljanje, a neko ja ovdje, ja sam iskompleksiran, jel što kupujem nešto original, tako isto odeš na pijacu tamo, evo u Rumi imali su kupiš čokolade Milka, a ono je u stvari pretopljeno sa kako se zove, sa otpada neke čokolade i šta već, ali kupiš čokoladu tamo u Rumi na pijaci i to je mnogo bolje nego da kupuješ čokoladu u radnji. Kopije su mnogo bolje od originala, morate to da shvatite. Evo ga, Shaolin Gengović, ovaj neki opasan. Kaže, samo pričaš kako su loše, kako će se raspasti. Malo estetski opiši patiku. Nemoj samo da pričaš kako su loše. Ako se toliko razumeš u patike, onda reci zašto nisu loše. Nemam dovoljan kapacitet mozga da bi shvatio šta piše, ali verovatno je nešto duboko umno, možda će neko ko bude gledao shvatiti. Kaže, trudiš se da budeš neki hype beast, a uopšte ti ne ide. Eto, trudim se da budem hype beast, zato što, eto, pokupao sam gomilu Suprema i ne znam čega već, ja sam hype beast, jel, ali trudim se, ali mi ne ide. Kaže, sve kupuješ u outletu, idi nekad u bazu, uzmi neke patike od 30 soma, pa nešto jedi govna. Eto ga, pravi čovjek, tako je, trebam da idem da kupim patike od 30 soma da bi mogao da jedem govna. To je pravi stil, pravi način razmišljanja. Evo ga neki drug, neki crveni drug, kaže, druže, samo vičeš, loše odrađene, loša izvedba. Svako od nas može vidjeti na prvi pogled da su ova sranje tike. Daj malo uzmi ove poznate profile pa nam ukaži na to. Šta je loše urađeno, na šta treba da se obrati pažnja. Ovako ovaj video nikakvog smisla nema. Tako je, nema smisla video. Ne znam zašto ovi videi o kopijama skupljaju toliko pregleda. Ni ja ne želim da ih snimam, ali eto vidite, snimim, nakupim 1.000.000 pregleda tamo, 40.000 pregleda. Stvarno ne znam zašto. Upravo je čovjek, ne treba ovo da snimam, treba da pričamo kako su kopije kvalitetne i kako su bolje od originala. To bi bilo to, ne bi više da vas zadržavam, brišem ovaj kanal, zato što kopije su naše. Svi treba da kupuju kopije, niko ne treba da kupuje original, zato što to je prava stvar, kopije su prava stvar. Idem sutra na pijacu da kupim Versace, ne znam, Gucci, Nike, šta već sve tamo ima svašta na pijaci. Mnogo bolji izbor na pijaci nego u radnjama. Tako da kupujte kopije, ne slušajte Nigija, Nigi nema pojma. Do sljedećeg gledanja, ne znam, subscribeujte se tu, ali napišite da volite kopije. Nigi Vlogs, kako već sve to ide, to ništa nije bitno, bitno je da su kopije do jaja.